Nej, nu slutar. Ge oss på mellan pjes vom oga grada. Dali me boliš, djevojčice malena. E ovako mi duša pjeva i srce mi pjeva. Da se ti to spremaš za neki muzički festival, šta? Ajde, uspjeti. Ne, nego je prezadovoljan što smo zajedno na okupu posle dugo vremena, što nemamo problema, pa mu srce i duša pevaju. Ja sam mislio da neki ono letnji festival, muzika, sunce, gitare, to, pesma mediteranskih sunčanih skala, taj fazon. Hvala. Kad vidim ko je sve tamo, mogo bi komak biti ja. I kad smo već kod mora, ja ne idem ove godine. Ićemo svi zajedno da nam se duša odmori. E, nećemo, hvala Vojne, vidio si prošle godine da ne ide. Neka hvala. Izvini, smemo mi da znamo, mislim, kakvi su tvoji planovi? Evo kakvi su planovi. Znači, Svetlana i ja smo mislili da ove godine idemo sa vama, zato što prošle godine bi bilo ono, zakačala me vojska i to. Ali ove godine baš bi bilo dobro da Svetlana i ja odemo zajedno. Molim, Jelena, kaže. Mislim da sam ja bila pitanja. A ti ćeš onako da radi što ti Svetlana bude rekla. A Svetlana će naravno da se Snežani povuče i da je vodi. Ti si bila pitana, ti odgovori, mi širiti tu sad. Dobro, ostajemo ovdje. Samo ne mogu da verujem da ćeš ti zbog butika celo leto da se krčkaš u Beogradu. A što, Keo? Pa ako je Banjo tako naredio, to znači da će tako i da bude. Svetlana, bez suvišnjih komentara, moliću. Ne, onda ćemo da se upustimo u neku tajnu avanturu sa Borišom, recimo, a? Što ti lupaš? Vidiš šta on meni radi? Taj Papučić pripravnik stalno zabada nos u moje stvari. Šta sam to ja, izvini, molim te. Papučić pripravnik. Ko mi kaže, pazi, riba sa rezervne klupe. Aleksandre, neka pa da vidimo šta ga još Svetlana naučila, pusti. Pa će ja pominjati da mi duša pjeva, evo mi prišede sve jutros. A šta je, ljudi? Pa nije tako, mislim, ali nije sa rezervne klupe, sve su joj veze nešto ispod žita, razumeš? Pa ti čuješ šta on priča? Pa li čuješ ti? Pa Svetlana mu je mozak isprala. Pa ne, ja više ovo stvarno ne mogu da trpim, stvarno. No, i ode Jelena da valja gaće. Alek, pa ja bar nešto radim propalice. Ne, dosta, šed! Dosta me više, dosta. Aleks, nijedno više da nisam čuo, nijedno. Oj, malo se pogledam u oči, malo se saslušamo, malo, šta vam je? Eh, ja sad moram na posao. Pa ja se tebi čudim da si ti do sad izdržala. Pa idi ti, samo idi. Pa tebi je preča gospođa Stanivuk nego familije. Bože Vojne, šta ti je sad odjednom? Pa ne može ovog jutra svaki naš problem da se reši. Ima vremena, polako vidjet ćemo. Ne zanima te, gdje će ti šijer na ljetovanje? Ne, nego ne znam ni ja gdje ću. Opa, vidi sad i ovo. Kako to misliš, ne znaš? Pa tako mislim, znaš, ja nemam prava na neki veliki godišnji odmor. Ja sam od skoro u firmi, a tržište novca nema letnih odmora. U stvari ne znam, vidjet ćemo. Ovo ispredno, samo se ja radujem ljetu. Samo ja razmišljam gdje ću s porodicom. Pa dobro, Ćala, ti si nekako na hroničnom odmoru. Što si htio da kažeš, Aleksandra? Dobro, Vojne, pusti. Mislim, činjenica je da ti nemaš sad nekih radnih obaveza. Nije to tvoja krivica, naravno, ali... Znači, tako. Znači, sve ovo što se radilo, sve ovo što se... steklo i zaradilo, ne vrijedi ni pišljevog boba. Ne, nisam to rekla. Pa nijesi rekla, ali si mislila. Evo, ja imam konkretan predlog. Ajde, molim te me da tuci. Aj mi da ukinem ove molitvene doručke, viš čim se vidim ujutru, loše nam krene. Šta, da se uopšte ne srećemo? Jo, Vojne, opet ta tvoja depresivna faza. Ajde, moram ja da idem, čao. I ja moram da se spremam. Ćao. U našu familiju muška strana dođe ko slabija. To pričaju svoje ime. Ja, da ti kažem, Vojne, nikad nisam bio jači. Ono što sam te da ti pitam? Hoćete vidjeti vi na ovaj palić? Vidjet ćemo. A, razmisli malo, trebali bi da vidjeti. Ajde, vidimo se. Dobro je da si došao. Normalno da je dobro, to što sam da te vozim, da ne ideš na posao pješke. Pa naravno, kad su nam se očevi zakleli da će nas dati jedno drugom, pa Bogu, kako bi ti preko te zaklete? Mislim, ne razumijem se, koga je zaklo? Nemoj ti da se praviš lud. I dobro je što si došao da ovdje raspravimo o tom. Ja što da raspravljam? U stvari imam. Moramo da raspravimo o našim planovima za budućnost. Nemoj, molim te da zaboravljaš da smo mi obećani jedno drugom. Stvarno obećani?
Sudbina nas je obećana jedna drugom. Kako to lijepo zvuči, Jelena. Ja sam, pošto nisam nadao tako nježnim riječima o tebi. Ali zaista mi prija, moram da kažem da mi prija. A znao sam da će kad tad ovoga da dođe. Pa nije sudbina, Vanja. Pa se sećaš kad su se Mitar i Vojn dogovorili kad smo mi bili klinci. A inače, ti da se pitaš, ti u životu ne bi bio sam. A to, ma pušti, pušti, nemoj da. Šta pušti, šta pušti, pušti! Ona daca mi se smeje u lice. Ma ignoriš dacu, priča gluposti. Priča gluposti. Mislim, ti si sve to njoj ispričao. Ja? Ne, nego ja. Ma šta ti je ona, to je ona sve izmislila da bi se jadnica, da bi se opravdala pred drugima zato što nema prolaz kod mene. Vanjo, znamo se. Sve si ti to njoj fino složio tu priču. Slušaj, Jelena, ja moram da budem iskren. Ja sam i došao ovdje da bih ti rekao da ne nasjedaš na takve klopke. Ajde, majke ti, da čujem tvoju verziju priče. Pa nemaš da nema meni nikakvu verziju. Ja sam isto to čuo da se priča. Da su nam se roditelji zakljeli da ćemo mi biti zajedno i da se to životom garantuje i da zato ja ne mogu da odem od tebe. U stvari, znaš šta ja mislim? Ja mislim da ona to neće pročitala i onda primijenila na nas. Ma daj, molim, to ona čitala. Ajde, ne zasmejavaj me, majke ti. Pa ne misliš valjda da bih ja? Mislim. Pa ti mene ne voliš. Pa čim ti možeš da misliš da ja izmišljam takve gluposti? Pa. Jelena, ti mene ne voliš. Vanjo, ali to je tako neka idiotska priča, da? Pa znaš, čim je idiotska priča, onda sam je ja izmislio, jel? Pa dobro, ajde, nisam to sad rekao. Rekla si da sam ja idiot, Jelena. Ja sam idiot. Posle onoga i onakvoga poljupca koji sam ja tebi priuštio, koji si ti od mene dobila, ti meni kažeš da sam ja idiot. Pa dobro, znaš da ja tako ne mislim. Slušaj me, Jelena, znaš šta, da ti kažem jednu stvar. Ja preko ovakvih stvari ne mogu da prelazim. Znači, imam i ja neke svoje granice, brat. Ja tebe volim, kao što niko, nikad, nikoga, nikada nije volio. Razumiješ? Ali ja preko ovoga neću da pređem. Da me ti ovdje vrijeđaš na pravdi Boga. To neće ići, Jelena, jesi čula? Neće! Što se ti vrijeđaš to? Pa imam ja dušu, Jelena, i mogu li ja ponekad da se uvrijedim i da se osjećam uvrijeđen? Što ti nije lepo, ne kažeš da te ostavi na miru? Pa to, ona samo to i čeka, bilo bi još gore. Dobro, ajde, šta predlažeš? Ja predlažem da mi preko ovoga pređemo sa nama urođenom, dostojanstvenošću i gospoštinom. Pašča laju, karavani prolaze. Kad karavani prođu, pašča šta će, zamuknu. Zato ja mislim da mi, jekice, treba fino sve da ignorišem. E pa nisam sigurna da ću to moći. Pa dobro, ako te vidi da si se uvrijedila, bit će još gore, počet će da izmišlja još više. Dobro, što ti njoj lepo ne daš otkaz i da završimo s tom pričom. Kako ću da joj dam otkaz, Jelena? Pa nije se ogriješila u radi disciplinu. Sad toga nisam ja tu sam i Žila je tu. A iće ću sad da izbacim na ulicu, nije u redu. Izvini, u redu je da priča etno bajke o nama. I sad kad krene priča po Beogradu, vidjet ćeš. Ma pušti ti Beograd. Prepušti to meni. Evo, kad smo već kod toga, sunce. Jel bi otišla ti malo sa mnom van Beograda, malo da odahne? Gde? Pa što mislim, sam stigla mi neka roba na granicu, pa je dodeo malo do Subotice ovo. Da ti nosim pakete. A kako si ti duhovita ova stražba, majke? Ma ne nosiš mi pakete, šta ti? Ne, nego sam mislio dodao malo ravnica, jezerce, pecanje, ovo, ono, opuštenze, a? To si rekao i prošle godine za more, pa ništa. Pa i Vojvodina ti je nekad bila more, isto. Samo što im je neđe odlilo. A? Jel hoćeš? Jo, znaš što ja tebi ne mogu ništa da odpijem. E, nećeš imat nija meni isto. Super, hoću. Ajde, čekam te u kojeg. Ajde. I znači nećete da idete na Palić, a? Neće majka. Pa Vojna ubedije. Što si ti toliko zapeo? Pa Čale, nije fer da ne ide, tako su vas lepo zvali. Ti bi baš htio da se mi s njima sprijateljimo, a? A moram, Vojne, da znam šta se dešava. Već nedelju dana je u Pešti, za tih nedelju dana samo jedno me okrenula, razumeš? Nešto se događa. Ja ću tebi da dam pare, pa ti idi lijepo u Peštu i vidi šta se događa. Nema šanse. Rekla mi je da mi to ne padne na pamet, zato što hoće da... što hoće da bude sama. Ej, Aleksandre, ona se nešto folira. Izvini, Vojne, ali ti si htio da budeš samo nomad. Ono kad si zapalio. Pritom ja uopšte ne znam gdje si bio. Što ti ne gledaš svoja posla? Pa gledam svoja posla, Vojne, zato ti to i kažem, razumeš? Lepo da odete kod njenih. I onda ako osjetiš da nešto nije u redu, odmah da me okreneš, pa da. Ne mogu, ova neizvesnost to me prosto ubija. Slušaj, što ti ne bi sve to batalio? To čim počne da se klima, tu ću i da se rasturi. Zato, moj Vojne, što ja... ja ne znam šta bi bez nje. Thank you.
glasan. Ako kazniš, kazni još malo šta. Dobro, kako mogu ti pomognem i otkud ti ovdje? Kako si me pronašla, majke ti? Slušaj, Aca mi je sve priznao. A šta tebi Aca ima da prizna ili ne prizna? Sve mi je rekao i onda sam ja lepo rekla najbolje da ja dođem kod tebe kući, da sednemo, da popričamo kao čovjek s čovjekom. Misliš devojka s devojkom? Ja sam u devojkama, sad to treba da ti bude jasno. Pa dobro, super, ja nemam ništa s tim. Imaš ti s tim. Kažem ti, sve mi je priznao. I da me namjerno doveo kod tebe u butik, kao da bi ti šiznula, pa mu to nije pošlo za rukom. I da je hteo da te ženi, da još uvek hoće, a da mu ja kao služim za neku utehu. Pa ne znam što da ti kažem. Vidi, mene čeka dečko napolju i ja stvarno nikad ništa nisam imala s Acom. Zato što je seljak. Ma nije on seljak, ma nije. Sladak je, baš je sladak. Pa nemoj da sam te čula, Maca, da si još jedan put rekla da je on sladak. Šta on treba da te čuje, da se primi, pa posle mene da šutne? Evo, neću, ja ti obećam. Što se mene tiče, možeš da budeš mirna, jel u redu? Jel ti misliš da ja ne znam vas, devojke iz centra? Vi pored dečka volite da uđete u tuđ posed. Ti misliš da sam ja iz Višnjice, pa zato to ne kapiram, jel to hoćeš da mi kažeš? Jesam ti jako bezobrazna i ja bi te molila da ovaj razgovor privodim u kraju. Slušaj bre, ti misliš da si ti bolja riba od mene? Ali tu si se zeznula, Maca, mi smo ti ista kategorija. Samo što je meni do Ace stvarno stalo. A ti se samo zezaš. I super. I ja navijam za vas dvoje. Ti to hoćeš da se ja sad opustim, da mi popusti pažnja i onda da ga mazneš. Dobro, ajde, reci mi, molim te šta treba da uradim da mi poveruš. Ajde, treba da mu napišeš jedno pismo u kome ćeš sve lepo da mu objasniš. Ajde. Da mu napišem pismo. Lepo normalno pismo da mu napišeš, takva je takva stvar, ne pati, ne ludi, od mene ti nema ništa. Rajka je tvoje Božje, eto tako pismo. E, ne pitak te što te zovu Rachel? Pa kako da me zovu, Rajka? Pa zašto, Rajka je baš lepo ime. Pa znam da je lepo, sve ribi iz centra imaju neka imena, razumeš? Pa nije istina, evo ja nemam. Kako nemaš? Tebe zovu Jelena, samo Jelena. Pa samo Jelena. E, znala sam da se ti foliraš. E, sad je stvarno dosta i deponacija. A pismo? E, neću nikakva pismo da pišem. Slušaj, sestro, nemoj se kačiš sa mnom. Ja ti to kažem za tvoje dobro. Dobro, kako ne shvataš da nemam razloga zašto bi se s tobom kačila? Joj, on mene doveo u butik samo zbog tebe. Znaš kako je meni? Ajde, malo pismo, dve reči. Ma ne dolazi u obzir, neću. Dobro, evo, a da mi se zakunaš u ćalete i kevu? Ne si normalna, ja to radim samo kad je nešto važno. Pa šta ti, pa gde ćeš važnije od ovoga? Pa ja se planiram na jesen. Šta planiraš? Kako šta, pa svadbu? Vreme mi je. Ove sladunjave, metiljave, frajere iz centra, to ostavljam vama. Ja sam isto ranije mislila su oni zakon. Sad vidim da njih nema vajte. Znaš šta, posle je Aca i ja možemo da se preselimo u centar i onda... Dobro, ajde, molim te, reci šta da napiš. E, stvarno si čovek. Ma, ja sam budala. Nije čovek si. Slušaj ovako, dragi Aco. Ne, nemoj dragi, posle može da se primi, pa... Nego ovako, samo Aco zarez. Nemaš nikakve šanse kod mene. Mislim da je Rachel žena tvog života. Rachel, biš? Da. Pod moralnom i materijalnom odgovornošću. E, čekaj, kako moralnom i materijalnom odgovornošću? Pa tako se pišu izjave. Ma šta ti košta, ajde piši. I potpisom. Ne znam. Neću da se mešam. Ako je Žila rekao da ti radiš, onda radiš. Šta ako je rekao, pa zašto ti meni ne veruješ? Da vidi, nije moje da verujem ili ne verujem, znaš, Žila je zbog tebe ispalio moju najbolju drugaricu. Jesam ja tu nešto kriva? A gde si ti radila? U pošti. Pa si ostavila državni posao zbog posla u butiku? Ne zbog posla u butiku, nego zbog Žileta. E, ako si zbog njega, onda ti to jača siguracija. Pa što si ti stalno nadrndana, jeli? Moja stvar. Pa nije tvoja stvar, treba da sarađujemo, a ti se praviš kao da si zgazila u nešto. To si ti rekla, to za gaženje u nešto. Mislim, ako se ti osjećaš kao to nešto, to nije moj problem. A da počneš da radiš malo, ha? Šta? Pa, ovo što ja radim. O, ne. Meni to Žile mi je rekao. A šta ti je rekao? Rekao mi je da ću ja da sedim tamo, u ofisu.
još jedna koja će da sedi. Dobro, neću samo da sedim. Ja ću da budem nešto kao šefica. Ti da budeš šefica? Da, ja sam radila u pošti. Jaka stvar. Lepila marke. Pa dobro, i moj dečko je šef. Pa i moj dečko je šef, pa ja nisam šefica. Pa ko ti je kriv? Nisi se dobro postavila. A ti si se postavila. Evo vidiš da se postavljam. E, ako ja ovdje ne poludim, niko neće. E, ajde ti to dušo tu kači i posle mi organizuj jednu kaficu, može? Ja da ti organizujem kaficu? Da, meni je Žile rekao da ti se obratim za sve što mi treba. Kafica se pije preko puta u kafiću. Ako je preko puta, pa nije na kraj sveta. Ajde ti jednu kaficu sa šećerom i sa mlekom i neke časopise, molim te, samo sa slikama da budu, da ne bude mnogo teško. Ćao. E pa bit će ti teško. Teže nego što možeš da zamisliš. Ovde svako ko se povata sa gazdama hoće da gazduje. Osim mene. Baš ti hvala što si konačno pronašla malo vremena i za mene. Jesi ti to ljuta na mene? Bože, sačuvaj, nisam ljuta. Jao, dušice, moraš da me razumeš. Od kad sam počela da radim, veruj mi, nemam vremena ni za porodicu. Stvarno ne stižem, eto. Ne ljutim se, više sam onako tužna. Rezignirana, tačnije. Zbog mene? Ma zbog sebe, dušice moja draga. Nije mi ovo prvi put. A onda računam li ti nemaš vremena, pa deca, pa redakcija, pa svi ti tvoji tekstovi. Znaš, prijatelji se ne viđaju po 5-6 godina, onda kad se sretnu, kao da su se juče videli. Mislim, ja to nekako tako osjećam. Ne bih ja ni sad insistirala, znaš, neću da se namećem, nema veze. Pomogla sam tebi i tvojoj porodici, bila sam sa vama i u vašim lošim i u dobrim fazama i molim lepo, doviđenja, nisam vam više potrebna. Eto, vidiš, ipak osjećam neku gorčinu u tom glasu. Mislim, nije tako stvar. Na kraju krajeva, ja sam te povezala sa gospođom Stanjuk. A ne sjećam se da sam i hvala od tebe čula. Dobro. Možeš li sad da prihvatiš moje izvinjenje? Ma nema potrebe, Sneška, da se izvinjaš. A uostalom, to je moj zadatak na ovom svetu. Da saslušam, da pomognem, da uputim, a onda natrag u moju samoću. Znači, sad baš pišem jedan tekst o tome. Pa da, opet sam ti ja inspiracija. Kako se tope prijateljstvo? Kao jedna čitateljka mi piše o tome kako je prijatelj okreću leđa, a onda moj komentar na to. Pa dobro, ali ja tebi ipak nisam okrenula leđa. Ma ne, ne, nisi, samo si me malo šutnula. Ma nisam te, bredušice, šutnula. Pa znaš li ti šta se ovde sve ispodešavalo od kad se nismo videla? Dobro, nisam me u stvari šutnula, nego sam me više onako kao odložila u kutiju za cipele. Kao one stvari za koje ne znaš da će ti biti potrebne ili da ih odmah baciš, mislim. A dobro, šta se to sve izdešavalo? Alek navalio da se ženi. Nemoj da pričaš, za onu Svetlanu. Da, ja sam apsolutno protiv. Pa to je divno, to je divno, čekaj. Šta je tu divno? Divna tema, kao čitateljka mi piše, tam je divna tema. Bože, to možeš da zamisliš kako mi je. Pa onda Jelena. Šta, opet neka ljubavna afera? Znaš, našla je posao, zaposlila se, a čini mi se da je ponovo sa banjem. Pa dobro, meni to zvuči odlično, mislim, dosadno, ja? A pa nije, baš imala je umeđu vremenu ljubavnu aferu sa momkom svoje najbolje prijateljice. Jo, šta se sve događalo dok mene nije bilo da pazim na vas ovde. Znači, ljubavna afera sa momkom najbolje drugarice. Čekaj, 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 bre, duči. Ovo je tema za dva broja, da znaš. Pa nije sve za novine, nemoj to da pišeš. Tako, jeli, ovo je moj prijatelj Martinović, je vam se život malo poboljšao od kako imate te terapije? Nama nije, njemu Boga mi je. U kojem smislu? Pa imam neki utisak, znaš, nisam baš sasvim sigurna, ali čini mi se da se njemu naša Jelena dopada. Jo, Sneškice, pa tvoja familija je pravi majdan, rudnik zlata, pričaj mi dalje, molim te. Onda, naravno, vojnu to sve teško pada. Užasno smo se posveđali, to ti nisam pričala, čak je... I nestao na neko vreme, znaš, jedno, dva, tri dana ga nije bilo. Onda mi je naravno složio neku priču i tako dalje, mada ja ni dan danas nisam sigurna gde on zapravo bio i šta je radio. Divno, divno, molim te sve mi pričaj, detalj po detalj. Šta, nisi više tužna, rezignirana, uvređena? Malo sam živnula. Onda nam došli Svetlanini roditelji, da se upoznamo, da se o svemu dogovorimo.
Bože, sve to na nekoliko metara od mene. To je fantastično, moraš sve da mi ispričaš. Ovo su prave letnje teme. Šta je ono, čovječ? Koji si? Olja? Otkinuo sam, ali totalno, Banjo, moj broj. Hoćeš svi da otkinemo zato što si ti otkinuo? Jer mi veruješ da te tek sad potpuno razumim, sad mi je sve jasno. Ono što je tebi Jelena, to je meni Olja. E, da smo se ranije sreli, drugčije bilo bi sve. Počeo sam da se palim ove starogradske pesme u ovim godinama. Malo, starograđane, ti si postavio Olju da šefuje. Pa normalno, Banjo. I to je malo. Pa smo li se dogovorili da na Jelena bude šef? Znamo, sad kad nema Zorane, mora neko da radi u radnji. Pa što ne radi ona u radnji? Ne, Banjo, pa to nije Zolju. A za Jelenu jesi. Vidi, Banjo, vidi ovako. Jelena i ti ste dugo zajedno. E tako, i ti si nekako siguran u nju. A ja i Olja smo sveži. I sad neću da mi neko uđe ovde u butik. Razumeš, butik na ovako mesto najde neki baja, jak tip. I neću da razmišljam. Hoću da je malo arhiviram. Razumeš, da mi malo odstoji kao vino, da sazri. Neću da mi neko cugne. Postavi je kuću fioku ili zasadi u vazu, pa nek ti klija iz riko filodendron. Ali ovo je posao je za Jelenu. To Jeleni treba. Banjo, to treba i Olju. Pa šta da, odmah da bude šef. Jebi ga moja riba. Pa jebi ga, Jelena je moja riba. Pa da, ja sam gazda. Pa ja sam gazda. Slušaj. Vidjet ćemo na kraju prava, vidjet ćemo. Pa nemamo šta da gledamo. Banjo, ba, bit će sve u redu. Da smo se ranije sreli. Boga, mi će biti onako kako ja kažem, moj žel. Ej, je li došao i ovaj dan u našu kuću? Jesam li to dočekao? U čemu je problem, Vojde? Nije problem, no, mislim. Evo nam sviće u kuću, opet se širi mirisa našeg šporeta. Opet nam kuća na kuću miriše. Ano, ti to meni nešto prigovaraš, jel? Ja kao ne prilazim šporetu od kad sam počela da radim. U, vidim, u suko si se oslabio. Imao sam sreće, Snježana, pa sam pretekao. Pa evo, ja ponovo prilazim šporetu, a ti izgleda ponovo o svom nestajanju. Tu sam, gdje bi bio? Gde? Gde si bio celo popodne? Bila Dušica, pitala za tebe, ja ne znam što da joj kažem gde si. Rekao, možda je čovek rešio ponovo da nestane, mislim. Ma, nije se, nego lijepo vrijeme, pa malo rijeka, malo Kalemegdan. Nisi valjda igrao šak s penzionerima. Slabi su oni za mene. Ajde, šta nije u redu, govori, znam te, ajde. U redu je, sve je u redu, nego razmišljam, mislim, gdje ću, šta ću, kako ću, znam, sa sobom, ljetos, kad neće niko da mrda od vas iz Beograda. Pa polako, dogovorit ćemo se. Pa što ćemo se dogovoriti, jer si rekla jutros da ne možeš, da Money Maker Group, razumijem ja sve to. Uzela sam ja nekoliko slobodnih dana. Otkud sad to? Pa da se ne pogubimo totalno. Imam i neke ideje kako da provedemo te dane. Ajde, reci pa da batalimo šporet. Mislim da se jede može u svako doba, ali dobre ideje rijetko srećemo. Znaš šta, mislim da bi mogli da odgovorimo na poziv Svetlaninih roditelja. Šta, idemo na Palić? To što da ne? Pa tamo je divno. Pa bar ćemo se odmoriti ako ništa drugo. Ajde da vidimo mi na čemu smo mi s njima, znaš. Tačno. Mislim, na to nijesam mislio. Ali evo sad mislim. Ja mislim na sve, jo. Još samo nešto da sredim. Ajde, uzmi sokić. Znaš šta, sad sam pričala sa Vojinom, pa nešto razmišljamo da ipak možda odemo na Palić. Stvarno? Hvala ti, Kjel. Čekaj, samo da znaš. To ništa ne menja u pogledu našeg konačnog stava. Znaš, nego idemo da vidimo, ljudi su nas ipak pozvali, da se malo bliže upoznamo, a i nepristojno je da odbijemo taj poziv, samo svadba je daleko kao što je bila, da znaš. E, Kevo, i slušaj, kad budete tamo bili sa njima, obavezno da ih pitaš samo da li se njima češće javlja, pošto ona i ja pre kad smo bili razdvojeni, slala mi je poruke na svaki pola sata, sad se uopšte ne javlja. Moj crni sine, ti si se stvarno zaljubio. Pa nije to zaljubljenost, Kevo, to je ljubav. Jel, pričaj mi o tom. Znaš šta sam tela te zamolim? Ajde, prošetaj malo do Jelene.
Nemoj, molim te, Kjoko, šta ću ja tamo? Kako šta ćeš tamo? Da vidiš gdje ti sestra radi. Ajde, spustite malo loptu oboje. Nije sada smo mi u nekoj ozbiljnoj frci, nego prosto ona me stalno nešto provocira. Stalno. Ni ti joj ne ostaješ dužan, vidjela sam ja to. Brate, nema potrebe za tim. Ajde da u ovo leto uđemo ko nekad, onako ko srećna porodica. Ajde, idi do sestre, molite majka, pomirite se. Dobar dan, izvolite. E, zdravo. Pa ništa, u stvari, ja nisam kupac. Onda ništa, doviđenja. Kako to sad, mislim, prvi put ulazim u objekat, a ti odmah... Pa šta, treba nešto da ti otpevam, možda te zabavljam? A, znaš... Vidi, frajer, u stvaru nemam vremena, a ako nemaš šta da radiš, radi to na drugom mjestu. Da, u stvari ja sam došao da nađem svoju Švecu. Jel? E pa ovdje je gužvica posljednjih dana, sve Šveca do Švece. Nemam pojma stvarno, ali ja imam samo jednu jedinu moju, Jelenu. Samo sam čekala moment kad će da naseli celu porodicu. Moj? Jesu i tebe obećali nekom kad si imao 10 godina? Ha? Nema veze, Jelena je otišla pre 10 minuta s Banjom. Znaš, Banja, on je moj dečak. Banja je tvoj dečko? Da. Dobro, mislim, ako ti kažeš, pošto sam ja imao neka druga saznanja, ali... Pošto što će tvoj ćale da ga prekolje ako raskine porodični zavet, to nema nikakve veze s našom ljubavlju. Izvini, ali stvarno ništa ne razumem. Samo mi reci gdje je Jelen. Nemam informaciju i ne zanima me. Ali možeš da pokušaš pozadi u ofisu. E, kod nove šefice, ona će valjda znati gdje je koleginica. Mm-hmm. Hvala ti puno. Ništa. Zdravo. Zdravo i tebi. Neka reklamacija? Neka greška u pitanju? Jeste. Izvolite, kažete. Ne, u stvari nije. Što si sladak, sam si se zbunio. Šta je bilo? Nemoj da bude neke frke, ima ovdje raznih frajera, mogu da te polome ko bajat u kifli. Da. Ja sam došao da posjetim moju sestru, Jelenu. To je ona brineta sa lepim očima. Riba od Banjor, tako, jel da? Pa da, ali ova napolju kaže da je ona Banjova riba. Jo, nju pusti, molim te. Ona mrzi sebe do podne, od podne mrzi ceo svet. Jo, odvrtna je, ne znam šta će sa njom. A tvoja sestra je skroz okej, okay. Mada nisam baš mnogo pričao s njom. Nije tu sad. Pa dobro, ali ti si tu. Pa znam, ali ja ti nisam sestra. Pa sva sreća da nisi. Ako može, samo bez muvanja. Ne mogu da verujem, uopšte nisam verovao da ovako nešto postoji. Sam ja nešto? Pa da, mislim, ne, izvini, nego ja sam bio jedno vreme u karantinu, stvari kao neka izolacija, ali sve to bio jedan splet okolnosti, ali sam ja... Pomislio da ceo svet staje u tu izolaciju i sad odjednom ti tako se pojavljuješ i to je ja. Dani, ja tebe ništa ne razumim. Gde si bio, u kakvoj izolaciji? Nisi bio možda na Mardelju? U neku ruku. Jo, izgledaš tako nežno. Ti si ono, laganica na prvi pogled, a žestina u suštini, jel da? Ne znam. Čitaš me onako, kao knjigu. Ne znam, knjige ne čitam. Ali se u frajere dobro razumim. Da. Jel bi tebi smetalo da ja sedem malo tu s tobom? Popričamo, popijemo popiće. Hajde, sedi malo tu sa mnom. Hvala. I tako mi je dosadno. Ispade ipak dobar dan. Ponajbolji. Osjetio sam ja to još jutros nekako. Nema još ni Aleksandra, ni Jelene. A izmirili se brat i sestra, pa sjeli neđe. Snježana, šta ako je baš toliko čvrsto odlučio da se ženi? Nesta, mislim, možda... Ta stvarno je mnogo voli. Pa ne znam ni ja. Greh je ljubav sprečavati. Pa neđe sjesili da mu nađemo neku školu. A Jelena bi mogla škole da se prihvati. Mogla bi. Ali dobro, neko ovo ljeto prođe pa će sve na svoje da dođe. Ti si to počeo u stihovima da govoriš.
Jesam. To nam je pomalo i genetski. Šta vam je genetski? Stihovi. A moglo bi... Moglo bi i još ponešto...